otac jeste tu, ali otac je posle godinu dana doveo drugu ženu u kuću, tako da je njemu bilo lepo i on danas isto kaže. Ne može vama da bude, vama je milijardu puta teže nego meni. Jer mi nemamo zamenu za majku. Šta kad tata dovede majku posle godinu dana, dovede suprugu posle godinu dana od smrti? I o tome sam otvoreno pričala. Šta kažeš ti? Šta kaže Maja? Šta kaže on? Jesi bila ljuta? Jako sam bila ljuta. To sam često pričala i to sam otvoreno pričala i mislim da su tu negde ljudi onako i pronašli u nekoj moje priči. Ne možeš da budeš baš srećan kad vidiš drugu ženu u kuhinji za sudoperom ili za šporetom za kojim je stajala tvoja majka. Pa se setim, žena prelazi prag iz dvorišta, radila nešto, nemam pojma ni ja, po dvorištu, po kući tih poslova, oko živine, oko svega i onda ulazi u kuću uveče. Ne znam, tu je nekad ulazila majka i onda to je prosto to mislim da je prirodno i svako ko kaže da je od prvog momenta prihvatio tu neku novu osobu na mestu majke ili oca, ne znam, mislim da to nije baš realno. I imali smo taj period odbacivanja, odbijanja, ali onako nekako da kažem, Suza je stvarno nas pridobila time što nikad se nije postavila tako, vi morate da me zovete majkom, ja sam vama autoritet ili tako dalje. Uvijek je bila drugarica i nekako smo tako prihvatile vremenom da nam je ona drugarica. Koliko je bilo potrebno vremena? Pa trebalo je 2-3 godine. 2-3 godine da shvatimo da ona tu iz ljubavi prema tati, iz onako neke najbolje namere i kad smo vidjeli da je tata sa njom srećan, naravno da nam je bilo krivo. Mislim, Rada, u jednu ruku je jako krivo i teško, a u drugu ruku negde si srećna zato što je i opet tvoj otac... Ne možemo da prekinemo život, znaš, ne mogu ja sve njih da pošaljem pod zemlju, znaš, i da ja sad kao to je to. Ne možemo živjeti da se sahranimo. Razumem. Iako ta praznina, znaš, uvek ostaje, samo što je sigurno mnogo veća u našim srcima nego u tati. Nije Ćale taj lik. Nije? Nije Ćale taj lik. On je onako prilično, ne bi sad da zvuči da kao ugovorom svog oca, ali moram da stanem u njegovu odbranu i ja sam povukla na njega. Onako imam dosta osobina kao on. On je onako pomalo sebičan, čini mi se, i pomalo je onako previše svoj da bi ga zanimala mišljenja drugih osoba. A to sam povukla ja na njega i to me drži onako da me svako baš ne ubode u srce, da ne padnem baš posle svakog nekog lošeg odnosa ili neke izdaje, znaš, nekih ljudi. Tako da prilično on gleda svoje posle i gleda da udovolji sebi. Ajde da tako kažemo, takva sam i ja, pa ne znam pod koju bih to osobinu svrstala i da li je to zapravo loša osobina ili je dobra osobina. Ako pokušavaš da ugodiš svima, jako ćeš biti nesrećan jer nećeš znati da li ja treba da budem crna ili plava, da li ja treba da diram kosu ili da ne diram kosu, da li da budu lokne ili ne, da li da obučem se ovako ili onako. Uvijek će nekome smetati ako ti u jednom trenutku prekineš da uopšte živiš od ispunjenja očekivanja drugih ljudi kako zamišljaju tebe u tvom životu, misliš da će biti srećnija osoba. 2007. godine nisi ovako pričala i razmišljala. Šta sam pričala, majke ti? Ko zna što sam pričala? Kažem, sve ovo što si sada rekla, da ne zavisiš od tuđeg mišljenja i sve to. 2007. godine, početak tvoje karijere, verovatno nisi ovako razmišljala i govorila. Naprotiv. Jesam, zato što moraš da primetiš da sam ja sam od 2007. vrlo konstantna tokom godina. Znači, ja sam od 2007. počela da dobijam te komentare zašto stalno vuče ovu suknju na dole, dokle toliki minjaci, zašto stalno se smeje kao luda, znaš, zašto stalno prevrće ovu kosu, tumba, tamo, vamo. Ja sam isto radila i tada i svaki, evo, do dana današnjeg se to nije promenilo, sada se trudim. Trudi se svim silama. Vidiš da i dalje kao nešto malo tu radim, ali se trudim da držim ove ruke vezane svim silama, prosto ne ide. Ajde, Rado, zašto konstantno diraš kosu? Zašto nosiš vinjake? Zašto se konstantno smeješ glasno? Zato što je jedan život i zato što ću ovakve noge imati samo u ovom jednom životu, a kad se neko bude ponovo rodio u mom telu, neka radi sa njim šta hoće. Do tada ja radim sa njim šta hoću. Svaka ti čast. Svaka ti čast na odgovoru. Hvala ti. Kada kažem ćao bezobrazni... Molim? Ovo me niko nije pitao. Iskopao si to. Yes. To je moj prvi album pre... Znači, to je bukvalno debi album i onda se setim Dragana Mlavskog, koga ovom prilikom pozdravljam puno. On je stari jedan kompozitor tamo, Petrovac na Mlavi, ta okolina.
I on je video negde moj talent na nekom od 1000 takmičenja za pevače amatere i uradio me potpuno besplatno ceo taj album, mislim, tih svih 7, 8, 9 pesama. I da ti kažem, to se negde i slušalo po tim lokalnim radiostanicama, Požarevac, Petrovac na Mlavi. I bile su dobre, čak i razmišljam da možda neku obradim i dam im onako uz novi aranžman život. Jasno. A kome danas kažeš ćao bezobrazno? Jo, nikome. Nikome? Nikome. To se nisam još toliko opametila. Nisi? Da, ali nadam se da ću biti pametnija. Ok, dobro. Rado, možemo na sljedeći naslov? Molim te, da čekam. Ajmo. Držala se mi za ruku do samog kraja. Rada Manojlović se kroz djece i suze prisjetila pokojne majke, pa otkrila njene posljednje reči koje kidaju dušu na komade. To je, vidi, mogla bih da ti ispričam još jednu stvar vezano za to. Koliko sam još tada sa svojih 19 godina osjetila kako su ljudi zlobni. Znači, ja sam bila, evo ono što ti kažeš, šta nikada nisam ispričala. Ja se sećam, recimo, tada sam bila u bolnici sa njom. Mi smo je doveli uveče, ona je, nažalost, sutradan preminula. Požarevac je u pitanju bolnica. I sećam se da je sutra, ja sam se već tad takmičila, to je bila 2004. Ja sam se tad prvi put takmičila. Ne znam da li znaš za to. Ja sam i prvi put se takmičila i ispala. Tada je Tanja Savić bila, Darko Filipović, Slavica Ćukteraš. I sećam se, dolazi jedna žena koja isto tu je onako imala nekog svog bolesnog na tom spratu. I ona meni onako mrtva hladna, zna da je moja majka tu bolesna, da je na umiranju. I ona meni kaže kao, kako si tako suva i mršava, znaš koliko ona Tanja Savić mnogo lepše izgleda od tebe na televiziji. I ja je gledam, ja sam stvarno tu bila onako kao kostur. I gledam, misli se, kako si pogana, znači šta ti njoj da kažeš? Ona zna, znači, da meni majka umire od raka u najgorim mukama, zna da rak ne traje 2 dana, nego dugih možda godinu i po dana borbe. I ona može da mi kaže kako si tako mršava, osušena, jedi dete nešto. Znači, umjesto da, ja sam tad imala 19 godina, ona je žena imala sigurno 50. I tad sam shvatila da nikad ne sam da dozvolim da me poremeti komentar takvih nekih ljudi kojih je sigurno puno, koji se sutra da nekome da kažu što si tako mršava, dete, jedeš ti nešto, a ne zna da li taj neko ima nekog kući komu umire, da mu nije do života, da bi možda jeo, ali mu se ne jede, jede sam sebe i tako dalje. A kad ti ta žena to kaže? Kako sam bila. A znaš šta mi je rekla medicinska sestra? Slušaj ovo. Sećam se, majka tad je nešto onako zatražila pomoć. Rekla mi je, zvala me je, čula sam njen glas, tiho me je zvala, duboko i tiho, i to pamtim. I dan danas kako je zvučalo to Radmila. I ja sam, moram ti kažem da Maja nije mogla da bude tu, Maja je izašla ispred. To su bili neki posljednji trenuci. I mama me zove i ja otrčim do nje i ona kaže, zovi sestru, kao nije joj dobro. Ja otrčim do medicinske sestre koja je tu pored. Znači, to je jedna onako prostorija gde su ti bolesnici, najteži. I odmah pored su medicinske sestre. Ja dolazim do nje i sad svi znaju tu i ko sam ja sam već i pevala, bila sam tu polupoznata u tom nekom kraju. I ona zna da je to moja majka. I ja joj kažem, molim vas, dođite, nju mnogo boli. Zove vas. I ona meni kaže, Stefane, da li ti veruješ ni 5 ni 6? To je ono, vraćamo se na početak, šta nisam nikome ispričala. Kaže, a dobro, šta je, ovako će da umre. Ja ne verujem. Ja to ne mogu da zaboravim. I to je nešto što ja, sa čime živim. To ti kaže... Da, kaže mi, dobro, pa šta je, ovako vidiš da će da umre. Osoba. Kao da sam ja, znaš... Šta kažeš ti u tom trenutku, Rado, ti imaš 19 godina? Ja nemam šta da kažem. Ja sam to sve preživjela i sam, procesuirala i nastavila dalje. Ali to su neke priče koje ljudi ne znaju i to su neke stvari koje se dešavaju. Znaš, da je te neko tako, ja verujem da, mislim, ona se tako meni potrefila tad. Inače, posle toga stvarno imamo divan odnos sa svim ljudima iz te ustanove i prijatelj nam je veliki direktor bolnice i sve tako, ali nađe se osoba koja tako da neki komentar. Nađe se osoba kao ta ženetina od 50 godina koja je mogla tad i da me rodi, možda i da mi bude baka, da mi kaže, znajući da moja majka tamo ispušta poslednje izdahe, kako bih rekla, da mi kaže, baš ona Tanja mnogo lepše izgleda od tebe. Sva si mršava, baš si ofucana, katastrofa. Moraš